Probat ćemo sa Iron Pumpom. Jedna merica. Ovdje. Ne miriše baš bajno ovaj šeker. Fin je ukus. Prvi je eno reaktor koji probamo da ukus valja, brate. Dobro. Ovdje je jebote. Ja sad ćemo svim talogom paprike. AKG shot. Dobra stvar za pumpu. Ja, sad ćemo sljedeća stvar. Fuj, jebem ti, fuj. Ne znam, on mi dao Mađar, kaže da ovdje probam pre treninga zajedno sa nečim. Ajde vidit ćemo šta je. Imam. Mama se brine za vodu. Evo ću da izginem u vodu, brat. Sad ćemo da pripremimo vej. Baš ne ima, jako se dobro vidi. To je za poslije treninga, već još malo. Vidiš kako glavu boli. Onda ovdje štakamo kratim monohidrat. Prilike 5 grama. Teksturoze tamo stavit ćemo i posle, mrzime sad. Ne stavljam mnogo jer me betonira posle treninga, ne mogu da jedem radovno. Ali nivo insulina gore dole. Svakako budem gladan posle treninga, isti mundijal. Sad to iskoristilo se, ne iskoristilo se, jebem njega. Dobro je to spremljeno. Gutamo ovo, ne znam što imamo rad. Evo ovo mi dao neki mišljen za crkvu, brat. Popiš ti pola, da znaš. To je bilo to za pre treninga. Ja već utiske na netu, što se tiče Iron Pumpa i ove kombinacije. Što se tiče veja, koristi zadnjih godina na Sajtek, crveni zakonje, samo menjam ukuse, ništa više. Ništa, još ti se vršiti, brate, lepi ukus. Ništa, to je to. Spremili smo sve.